Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Ignorišite tankonokom. Pravi se važno. U ovoj priči ima paukova, znaš. Zove se... Prestani, tankonogi. Možeš slobodno da prestaneš. Možeš da prestaneš slobodno. Priča se zove Ispletena mreža. Ispletena mreža. Nigel je bio nesnosan. Proizvodio je čudne zvuke. Kolutao očima i imao odvratnu naviku proždiranja. Izgledaš kao poštansko sanduče! Vikala je njegov majka. Nigel bi odgovorio pucnuvši jezikom. Ako se vetar promeni, tvoje lice će ostati takvo. Nigel bi odgovorio pokazavši beonjače. Molim te, nemoj da hvataš muve, Nigele. Nigel bi odgovorio. Ali ja sam pauk. Nigel je gajio neprirodnu strast prema paucima. Nije ih skupljao, kao što neka deca skupljaju poštanske markice ili klikere. Naprotiv. Majka ga je jednom pitala zašto je tako okrutan prema paucima kada je i on sam pauk. Nigel je pucnuo jezikom. Zovem se Nigel Crna udovica, uziknuo je. Crna udovica jede paukove za doručak. Ne znam otkud mu to. Reče Nigelov otac, posuši krilcima kućnih muva svoju žitnu kašu. Nigel je pokušavao da uhvati muvu, kada je Ariadna ušla u njegovu sobu. Tražila je bezbedno mesto da isplete mrežu i rodi bebe. Nije mogla odabrati opasnije mesto za svoju decu. Nigelov nos je zaigrao. Oči su se zakolutale. Progutao je pljuvačku i oblizao usne. Hvatanje muva je zaboravljeno. Počeo je lov na pauka. Nakon što je isplela mrežu, Ariadna se odmorila. Njen stomak je bio ispunjen stotinama beba pauka i uskoro će ih roditi. Utonula je u dubok san i sanjala bebe sa 8 nogu i konopac za sušenje veša sa 1000 mokrih pelena. Ariadna se probudila, ali pre nego što je mogla da pobegne, lovac je ispleo svoju sanju. Pusti me, molim te, pusti me, pusti me! Cvilala je, ali Nigel nije razumeo govor pauka. Čak i da je razumeo, ne bi je slušao. Kikotao se kada je Ariadna pala na leđa. Sigurno ti je hladno, jel da? Rekao je pucnuvši jezikom. Sigurno hoćeš da se ugreješ. Peku me stopala! Plakala je dok je pokušavala da izađe iz stegle, ali staklo je bilo i suviše klizavo. Nigel se zlobno smeškao, dok se paukovo svetlo zauvek gasilo. Narednog jutra, Nigel je bacio beživotnog pauka u kamion za đubre koji ga je odneo na otpad, mesto večnog počinka. Pauk se nalazio između trule riblje glave i crvljive breskve. Nigele, molim te, zatvori usta, rekla je njegova majka za večerom.
Nemoj da kolutaš očima, koliko puta treba da ti kažemo, Nigele, ako se vetar promeni. Lice će mi ostati tako da, znam, ja ne mogu da odolim. Pokušaj, ili ću te poslati u krevet. Kad je mrak prekrio otpad, riblja glava se pomerila. Crvljiva breskva se otkutrljava. A mrtvi pauk se prevrnuo u grobu. Odjednom, hiljade belih paukova je prsnulo iz Ariadninog hladnog stomaka. Oni nisu bili od krvi i mesa kao vi i ja. Jer su i oni umrli. Bili su vojska duhova. 40.000 snažnih nogu čekalo je da ih vetar odnese do Nigelove kuće. Nigel nije hteo da jede puding. Idi u krevet! Dreknula je na jednom njegova majka. Šta? Upozorila sam te, ako budeš pravio grimase, ići ćeš u krevet. Moći ćeš da kriviš samo sebe ako se vetar promeni. Čuo se iz daljine glas Nigelovog oca. Omoknite, pomislio je Nigel dok se peo u stepenice potpuno sam. Napolju je vetar ipak promenio pravac. Kao i obično, Nigel je spavao širom otvorenih usta. Toliko je glasno hrkao Da nije čuo šibanje vetra koji je otvorio njegov prozor. Pauci duhovi su ušli, unišeni vetarcem u njegovu spavaću sobu. Tu su ih prsti vetra spuštali, jednog po jednog, u tu širom otvorenu blebetavu rupu na Nigelovom licu. Pauci su prionuli na posao u Nigelovim grudima. Iako su bili nepozvani, brzo su ispleli finu mrežu oko njegovih rebara. Kada se Nigel probudio, u grudima ga je stezalo kao da je prehlađen. Bolelo ga je kad diše. Odakle je došao taj pauk? Zašto ga nešto golica u grlu? Ma nije valjda. Ispustio je slabašan krik. Pauci su izlazili iz njegovih usta. Dok su doručkovali, Nigelovi roditelji su primetili da Nigel drži usta zatvorena. Naučio si lekciju, Reče njegova majka samozadovoljno. više nikada neću otvoriti usta. I nije. Od tog dana Nigel je držao usta čvrsto zatvorena u strahu da bi još neki pauk mogao da izađe. Prestao je i da koluta očima i da cokće jezikom. Umjesto toga počeo je da štrika. Nije znao zašto to čini. Nešto ga je teralo na to. To je bilo instinktivno, kao što pauk plete svoju mrežu. Sada je dosta. Proglašavam ovu sobu zabranjenom zonom za paukove. Isplati se znati stihove za decu.